Bračni prevrtljivci, pozorišno je putovanje o usponima i padovima, radosti i svađama troje srednjoškolskih prijatelja kada nastave druženje posle susreta na obeležavanju 20 godina mature. Priča prožeta humorom različitih, a sličnih životnih situacija u kojima su se našli u odnosima sa partnerima. Prijateljstvo je posle porodice možda neka najvrednija i najznačajnija stvar u našim životima. Nekad ljudi imaju većeg prijatelja nego svog rođaka, na primer. Tako da mislim da je ovo jedna značajna tema. Ovo nije spektakularno nešto, niti veliko, ali ja mislim da ceo naš život počiva na malim tim stvarima. I na malim nekim, ljudi se danas stide i empatije da budete, da saosećate kad je drugima teško, stide se toga, stide se neke emocije. Ja vrlo često zaplačem, ja se ne stidim emocije. I u privatnom životu i kad mi je nešto stvarno teško, ja sebi dozvolim. Ja mislim da svaki čovek koji je normalan, zdrav, mislim da je to potpuno u redu, pokazivati svoje emocije. Sad ljudi to nekako sakrivaju. Ovogodišnja dobitnica nagrade za životno delo Zlatni Ćuran kaže da je komedija najteži žanr koji zahteva mnogo energije, kreativnosti i mašte. Ima samo reči hvale za pirotsku publiku pred kojom nije igrala prvi put. Reči hvale za pirotsku publiku ima i njen kolega Miloš Đorđević koji je prvi put igrao na pirotskoj sceni. Izuzetno sam srećen sada posle predstave ovom reakcijom ovoj pirotske publike. Mislim da smo im omogućili jedno prijatno veče. Nadam se da su svi nasmijani izašli i otišli svojim kućama, da će prepričavati neke trenutke ili pokušati da se iz svog života i svojih prijateljstava prisete nekih sličnih trenutaka i da će prosto svi mirnije i lepše večera zaspati. Publika je reakcijama pratila komad iz minuta u minut do gromoglasnog aplauza kojim je nagradila glumce na kraju. Predstavu igraju duže od 10 godina širom Srbije i sveta. U Pirot su stigli iz Norveške i iz Pirota putuju u Pariz sa ovim komadom. Ja mislim, pre svega, mora da bude dobar tekst. Drugo, moraju da se nađu glumci, što ja kažem, ljudi koji dobro funkcionišu. Uspeh ove predstave je, pre svega, ljubav između Olge, Miloša i mene. Nisam prvi put ovde u Pirotu i ja se uvek radujem kad dođem. Dolazi publika u pozorište i tokom revije malih formi već 14 godina. I ove se tražila karta više, a brzo su prodate za sve predstave. Ovogodišnja revija je završena, a u pozorištu, kažu, već dogovaraju predstave za narednu. Narodno pozorište Pirot, mislim, je zadovoljno, veoma zadovoljno svim učinjenim. Eto, još jedna je, mi se već spremamo, verovali ne, za sledeću godinu već imamo neke ugovorene predstave. Zadovoljni smo odzivom publike, zadovoljni smo prijemom ovih predstava koje smo izabrali. Mislim da nismo pogrešili, mislim da je prosto svako imao po nešto za sebe. Između ostalih i predstavu Narodnog pozorišta Pirot, Švaljerancija, kojom će 20. novembra Pirotski ansambl zatvoriti Balkan Teatar Festival u Dimitrovgradu, a pre toga na ovom festivalu učestvovaće i sa predstavom za decu Ružno pače. Švaljeranciju će ponovo igrati na svojoj sceni 29. novembra, nedelju dana ranije Bajku o pozorištu. Sve to uz pripremu programa Akademije za Dan grada i pripremu nove dečije novogodišnje predstave.